Pomaže Bog, dragi prijatelji, dugo nas nije bilo. Bile su razne aktivnosti, razni protesti, predizborna kampanja, izbori. Sad ovo posle izbora i nekako nisam ni imao potrebu, pravo kažem, da radim ovaj podcast, ali evo, ajde da nekako malo uđemo u štos, da ne kažu da imamo mrtav kanal. Trudit ćemo se što više možemo da razgovaramo i da u ovoj 2024. godini prezentujemo sve ono što je zanimljivo. Svakako dominantno ćemo se gledati na YouTube-u i na X-u. X postaje platforma koja apsolutno dominira i posebno s ovim Carlsonovim intervjuom koji je uradio sa Vladimirom Putinom, mislim da će doneti dodatnu popularnost jer ljudi su željni informacija, a ne cenzure koju inače zapadni svet pre svega sprovodi. Svakako na Spotify-u, na Deezeru, na Apple podcastu, Google podcastu i na svim ostalim podcastima moći ćete i ovo da čujete i da prosto razmislite ako ste ljubitelji slušanja, ne gledanja, moćete da ovo slušate negde u neko slobodno vreme. Ja ću se osvrnuti i opšte malo ću da govorim o toj nekoj podaničkoj svesti, odnosno tom nekom podaničkom mentalitetu kod pojedinaca. Možda je gospodin Lompar, inače čovjek s kojim se ne slažem u mnogo čemu, ali je napisao jedno prilično kapitalno delo, Duh samoporicanja. Možda je to sada nešto najaktuelnije, jer postoji jedan deo našeg naroda, od vajkada je to bilo, koji smatra da sve ono najgore što se događa i u Srbiji, da zapravo sve što nam dolazi sa strane je nešto što je najbolje. I da upravo neko sa strane bi trebao nama da bude tutor i da mi to tako prihvatamo, jer to je da bome naša šansa i prilika da procvetamo. Ovo što se danas dešava u Evropskom parlamentu je nečuveno, moram da priznam. Na stranu što Evropski parlament je jedna nebitna institucija potpuno i prosto ljudima da pojasnimo, to je jedna pričaonica u kojoj se donosi sijaset nekih besmislenih, idiotskih rezolucija koje niko živ niti poštuje, niti to ima neki respekt prema tome, to je više neka onako politička deklaracija. U tom momentu dominantne političke snage u Evropi trenutno su u Evropi u većini, iako to u narodu nije baš tako, ali u većini, ajde da kažemo, ti neki levo-liberali, zeleni i slični, koji naravno imaju ozbiljnu patološku mržnju prema našoj zemlji pre svega, zato što su to albanski lobisti mahom. I onda, naravno, donose neke sijase tih besmislenih rezolucija. Uzgled budi rečeno, ova rezolucija koju će oni danas doneti ili koju su već možda i doneli, nemam pojma, pošto mi ovo sada, kad radimo, iskren da budem, ne znam i da li će to biti izglasano. Pretpostavljam da su već izglasali. Znači, ta rezolucija je ništa naspram onih rezolucija koje su oni donosili protiv Mađara, na primjer, i protiv Mađarske. Uzgled budi rečeno, Mađarska članica Evropske unije, pa to niko ne zarezuje. Sutradan dođu neki novi izbori za Evroparlament, promeni se politička garnitura i to svako zaboravi, jednostavno puj pike ne važi. Ali je skandalozno što su ovu sadašnju rezoluciju koja će biti uperena protiv nas lobirali odavde ljudi i koji su danas u Evropskom parlamentu govorili sve najgore o sopstvenoj zemlji. Znači, neverovatno. Ja moram da vas podsjetim na jednu notornu činjenicu, istorijsku činjenicu, a to je da 1914. godine Srbija je iscrpljena bila u dva Balkanska rata, potpuno uništena zemlja. Znači, 1912. smo Turke oterali, 1913. pobedili Bugare u drugom Balkanskom ratu i nekoliko meseci kasnije, da kažemo godinu dana, ajde da kažemo kasnije, ne čak ni punu godinu, Srbija ulazi u rat sa Austro-Ugarskom, koja je u tom momentu najveća sila na svetu. Sad kao kad biste ušli u rat sa, recimo, Sjedinjenim Američkim Državama. Eto, to je negde taj nivo. I to samo iz razloga zato što Srbija nije dopustila da Austro-Ugarska sprovodi istragu
na njenoj teritoriji u vezi sa ubistvom Franca Ferdinanda. Znači, Srbija je to smatrala ultimatumom, ponižavajućim zahtevom i nije to prihvatila i zbog toga, ajde da kažemo, na neki način ušla u Prvi svetski rat, odnosno tada Veliki rat. Mi danas imamo obrnutu situaciju. Mi danas imamo pojedince iz naših opozicionih redova koji su lobirali da se od nas zahteva međunarodna istraga u vezi sa našim izborima. Znači, možete to samo da zamislite. Znači, 100 i nešto godina kasnije mi imamo ljude koji traže međunarodno tutorstvo, koji traže međunarodnu istragu na našoj teritoriji o našim izborima. To je prosto neverovatno gde smo došli. Da ne govorim da su ti ljudi danas, govorimo o našim poslanicima koji su tamo otišli, zajedno s ovim njihovim lobistima, jer da se ne lažemo, većina tih levojih liberala i zelenih, već sam napomenuo, oni imaju krajnje antisrpske stave. Znači od Viole von Kramol, od onoga Šedera, od ne znam, svih tih likova tamo koji su inače uvek svaku antisrpsku deklaraciju, rezoluciju, šta god potpisivali i tražili da onaj Toni Pikula, onaj ustaša iz Hrvatske i tako dalje, svi ti ljudi sa strahovitim zadovoljstvom svaki akt koji je uperen protiv Srbije su potpisivali. Da ne govorim da oni apsolutno lobiraju za nezavisno Kosovo, apsolutno lobiraju za to da se nama nakači genocid, apsolutno lobiraju i pritiskaju nas da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji i vi odete kod takvih i takve molite da vam donesu neku rezoluciju i da u toj pričonici zajedno sa njima olajavate sopstvenu zemlju. To je, moram da priznam, nešto što nikada se nije dogodilo, na stranu političke razlike, na stranu sve. To raditi, ja ne znam, obrnuli smo igricu i nekim ljudima će ovo služiti onako kao najgora sramota, mada oni smatruju da je to sasvim okej. Oni smatruju da je to skroz u redu, da na taj način urušavaš i sistem i državu i šta da radite. Čak su neki rekli da bi trebalo da uvedemo sankcije Rusiji, naši poslanici. Pazite, mi kao zemlja to izbegavamo na sve moguće načine. Zato što nije dobro po nas i nije za naše interese to u redu. Oni su mrtvi ladni to tražili danas i jedan od zahteva, pošto ta rezolucija njih baš briga za izbore, da se ne razumemo, njih izbori tu najmanje interesuju. Njih interesuju da to nakače upravo to, da uvedemo sankcije Rusiji i naravno da nas dodatno pritisnu u vezi sa Kosovom i Metohijom. Njih samo to zanima. Izbori svakako, jer to je pritisak na samog Vučića, pa evo vidiš, ti si diktator, ti si ovakav, ti si onakav, sad ćemo mi tebi naninu pa da vidiš. Naravno, nadamo se na tim nekim novim evropskim izborima da će doći neka druga garnitura u taj evropski parlament i da ova svinjarija koju danas ovi levi i zeleni donose, da to prosto će biti puj pike ne važi, jer to je besmisleno. Uzgled budi rečeno, sve te rezolucije su neobavezne. Znači, nas nikako to ne obavezuju, tim prije mi nismo čak ne članica Evropske unije. Pa kažu, jeste li ste na evropskom putu? Pa dobro, na evropskom putu smo, ali ne lepši magarče do zelene trave. Danas jesmo, vidimo da oni nas nešto neće ni da prime, pa nas baš briga, ali oni su donosili, kažem, mnogo gore rezolucije po neke zemlje koje su članice Evropske unije, pa nikom ništa. Tako da, što se ovoga tiče, ovo je jednako pričonica, bitan je stav negde Evropske komisije, koje bi možda mogo da bude zabrinjavajući, a ovo je Evropski parlament, to... Znate, uglavnom su poslanici Evropskog parlamenta reciklirani kadrovi u nekakvim partijama, u tim strankama, i koji onako, eto, pred kraj neke svoje političke karijere, ili pošto su skroz nebitni, ali ajde baš da ih skroz ne sklonimo, onda im damo da uživaju ozbiljne privilegije tamo koje Evropski parlament im donosi i oni tamo idu na ta zasedanja u Strasbur, arče pare poreskih obveznika Evropske unije na nenormalan način, troši se enormni novac, a ni za šta zapravo. Uglavnom te ljude niko nije ni izabrao, jer na te izbore za Evropski parlament, pravo vam kažem, ne izlazi niko živ. Vrlo mali broj ljudi izlazi. I ti ljudi generalno nemaju nikakav legitimitet. Znači, njih niko gotovo i ne bira. Ali dobro, oni sebi tako daju za pravo da sole drugima pamet. Kažem, ja bi se čak i ponosio kada bi me takvi napadali,
Zato što prosto ti ljudi su krajnje antisrpski nastrojeni i jednostavno šta očekivati drugo od njih. Ali ta vrsta podaničkog mentaliteta koja postoji kod našeg naroda, jednog dela našeg naroda, to je nešto što je nezapamćeno, to je nešto što je strašno. To mora da priznam, zaista prevazilazi sve moguće granice dobrog ukusa, da ti zbog svojih političkih ciljeva, a moram ovde da objasnim, prvo i njima je svima jasno da ovde apsolutno nikakve krađe na izborima nije bilo, nikakva krađa se nije dogodila, ali zbog interesa jedne korporacije koju drži Dragan Šolak, i koji naravno lobira apsolutno protiv naše zemlje, upravo i kod ovih europarlamentaraca. Inače, ogrom broj tih europarlamentaraca je jako sklon korupciji, da se razumemo. Oni za novac lobiraju na sve moguće načine kod svakoga. Znači, verujem da je dosta njih i dobilo određenu apanažu, sa nekima od njih se je viđalo i pre izbora. Inače, da znate, pre samih izbora mi smo znali da oni neće priznati rezultati. Znali smo da žele da naprave političku krizu, jer im je bilo jasno da će da izgube. Ali sad recimo, pazite, jedan od delova te rezolucije je, kaže, da Vučić obezbeđuje, kaže, svoju vlast čestim izborima. I sad pazite, Vučić je kriv što im je dao izbore koje su oni tražili. To je prosto neverovatno. Znači, ide osuda prema Vučiću što im je izašao u susret, dao im izbore koje su oni tražili. Prosto da čovjek ne poveruje šta čita. A setite se, prvo nisu htjeli izbore, pa su rekli da će da samo nek se Vučić usudi i tako dalje, tako dalje. A onda su posle mesec, dva promenili mišljenje, pa su rekli sram ga bilo, ne sme da nam da izbore, izaći ćemo mi na ulicu, pa ćemo mi da ga linčujemo samo ako ne da izborom. Čovjek im dao izbore, evo izvolite izbore. Sad su ljuti što je dao izbore. Sad su ljuti što im je izašao u susret. Znači čovjek prosto ne može da shvati šta ti ljudi rade. Ali je poenta sa svih mogućih strana napasti, zato što je to, naravno, interes lobista Albina Kurti, odnosno lobista nezavisnog Kosova, ali poslovni interes pre svega gospodina Šolaka, jer on ovde jako finansijski loše stoji, njegova politička grupacija je i dalje u opoziciji, investicija nije uspela do kraja, nisu čak ni u Beogradu došli na vlast, iako se tu najviše nadali, dugovi i zaduženja njegove firme su enormni i ogromni. I on jednostavno ili će da se pokupi da ode s ovog tržišta ili uopšte da se ugasi na neki način, ili nemam pojma, mislim, na kraju pitanje šta će da radi sa svojom firmom i sa svojim preduzećem. Zato sad sve oni ovo rade, nemilice arče pare, nemilice troše novac, ne bi li napravili ovo što trenutno prave po Srbiji, prave nam naravno najgoru moguću krizu. Ali dobro, našli su određeni broj podanika i poslušnika koji bi svakako olajavali sopstvenu zemlju, jer oni smatraju inače da čak i žale što su se ovde rodili. Ja verujem da oni mrze što su uopšte poreklom Srbi, nego eto, ajde, tako im je to određeno, ali zapravo sve što je vezano za srpsku tradiciju, znači da li proslava Božića, da li proslava krsne slave, da li odlazak u crkvu, sve ono što je jako vezano srpski narod i crkvu i vojsku, to dajte da degradiramo parlament, predsjednika Republike, nije važno, svaku moguću instituciju dajte da degradiramo, jer je neophodno da se zemlja u potpunosti razori. Meni je čudno da pojedine političke opcije, tipa recimo ovog novog DSS-a i Miloša Jovanovića, koji su navodno bili veliki rusofili, patriote, rodoljubi, da oni idu sa njima i ne znam danas kako će baš Miloš Jovanović da gleda ovo što Viola von Kramon govori, ako je to u skladu s njegovom političkom opcijom, svaka mu čast. U svakom slučaju, podanički mentalitet je tekako izražen, zastrašujući izražen i pritisaka će biti, i to užasnih pritisaka, ali dobro. Moramo da se na to naviknemo. Verujem da će oni dalje da divljaju u parlamentu, da luduju. Pravo vam kažem, što se tiče tih nekakvih zahteva za međunarodnim istragama, to treba samo onako pogledati sa blagim gađenjem i reći, gospodo, žao mi je, ali ovo je suverena i nezavisna zemlja i molim lepo, zaboravite na tu priču. A da će biti pritisaka, svakako hoće. U to nemojte da imate dilemu. Međutim,
jedan onako mi onako ostala upečatljiva stavka, to je da je država primenila represiju zato što su uhapšeni neki ljudi koji su inače lomili Skupštinu grada Beograda. Sad pazite, o represiji vam pričaju ljudi u čim zemljama, a uzmite evo Nemačku, uzmite Francusku, Belgiju, Holandiju, gde ubiju Boga u demonstrantima kad izađu na ulicu, puste kerove na njih, šibaju ih, idu bornim kolima na njih, polivaju ih onim šmrkovima, mlate kako stignu i sad će oni da vam govore o represiji ne znam čemu. Oni koji cenzurišu svaki kanal koji govori o protestima recimo u Nemačkoj ili u Francuskoj protestima poljoprivrednika. Oni koji sankcije uvode Takeru Carlsonu, i to je jednom od najvećih novinara današnjice, samo zato što je uradio intervju sa Vladimirom Putinom. Takvi vam govor o slobodi govora, cenzuri i ne znam čemu. Pa gde mi to idemo? Pa gde mi to srljamo i u kakvoj Evropskoj uniji slobodi govorimo? I tu moramo da se konačno zapitamo. Zaista moramo da se zapitamo. Ali dobro, evo za početak otvorili smo ovu temu. Sloboda govora valjda će nam biti zagarantovana makar na X-u, ako ništa. Ali u svakom slučaju mislim da dolazi vreme ozbiljne borbe protiv tog levo-liberalnog političkog narativa i Srbija i tekako će morati da se spremi za to. A verujte mi, lično nikad neću odustati od te bitke da takvi koji sopstvenu zemlju olajavaju kod stranaca, da nikad više ne dođu na vlast. Jer jednostavno, koliko god da je sadašnja vladajuća garnitura u mnogo čemu loša, iako mnogo više ima onoga u čemu je dobra, ali ima delova gde je zaista loša, posebno po pitanju neke unutrašnje politike. Ipak je to mila majka naspram ovoga da neko ode i sopstvenu zemlju olajava zarad svojih političkih ciljeva i to je nešto najodvratnije što može da se dogodi. Protiv takvih ću se lično uvek boriti. Svako dobro od gospoda vam želim, udarite subscribe i uvek budite uz kanal Analiza stanja.